E sad, samo oko ove poreske uprave, nemojte da nam to ostane. Tamam jer posla. Moje duboko uverenje... Pa to je ključno pitanje, tako je bar predstavljeno. Moje duboko uverenje da toga nema u predlogu ovog zakona. Da bi to uradila republička vlada do kraja ove godine. Vidite, ova država... Šta je tu protivustavno? Tu nije protivustavno ništa, samo želim da vam kažem zašto mislim da bi pitanje poreske uprave Vojvodine pokrenula vlada Aleksandra Vučića. Jer u dubokoj političkoj, u dubokoj ekonomskoj krizi preduzimaju se teške i bolne mere i toga smo svedoci. Neke podržavamo, čak pokazuju rezultate, neke ne, ali nema veze. Među tim merama, povećanje finansijske, poreske discipline je jedna od ključnih. Vi možete da uvedete stroge kazne, da uvedete stroga pravila, da malkice podignete tu disciplinu da bi se već kroz mesec dana tražili načini da se to nekako izbegne. Jedan način da se ta poreska disciplina podigne i zadrži na tom visokom nivou je približavanje mesta vama kao poreskom obvezniku, približavanja mesta kom plaćate porez i to je jednostavno tako. Dakle, nikakvo cepanje... Da.